Jako mi je drago što se nalazim u Pirotu i dve stvari su odlučile da Pirot bude među 15 gradova u kojima će ova izložba gostovati. Prva je ta što je Pirot na jedan izuzetan način obeležio 100 godina od završetka takozvanog velikog rata, vi ga bolje poznate pod imenom Prvi svetski rat. Sve ove događaje koje je vaš gradonačelnik nabrojao svrstavaju Pirot mnogo iznad nekih većih sredina na kulturološkoj mapi Srbije i to je bio jedan od razloga, prosto jedna vrsta omaža, da kada jedna sredina uradi takve stvari, vi morate doći ovde sa ovom izložbom. Drugi razlog su takođe bile vrlo vredne kolege iz arhiva, imate jedan takođe od izuzetnih arhiva u Srbiji, i možda treći razlog, a možda i drugi, a možda i jedan od najznačajnijih, vi imate i gradonačelnika, imate jednog sjajnog gradonačelnika. To sa punom odgovornošću mogu da kažem, jer sam obišao celu Srbiju, poznajem celu Srbiju, ovo nije politika, ovo je kultura, njegov odnos prema kulturi, prema kulturnim institucijama, prema Gostuši, prema Staroj planini, može da bude obrazac za mnoge sredine, pa sam i malo pre iskoristio priliku, a i sada koristim priliku, jer to nije slučaj, mora da kažem, teška su vremena, znate obično gde se nalazi kultura. Kaže, kultura je ispred vremena. Jer znate kako je ispred vremena? Prvo ide kultura, pa ide vremenska prognoza na dnevniku. A ovde u Pirotu je malo drugačije kultura ima i to je jedan od razloga što sam ovde i izuzetno sam srećan i zahvalan što su mi kolege pružili priliku. Hvala.